Dobar dan, deco. Pre nego što pročitamo tekst Gde je torba, razmislite o ovim stvarima. Kako se pripremaš za početak nove školske godine? Šta sve radiš? Da li svake godine kupuješ novu torbu ili koristiš onu od prošle godine? Ne moramo svake godine kupovati novu torbu. Nekad je dobra i stara, je li tako? Da li sam ili sama biraš sveske i pribor ili to neko drugi radi umjesto tebe? Ako sam biraš ili sama, to je odlično, što znači da si veliki dečak, odnosno velika devojčica, i da si samostalan i samostalna, odgovoran i odgovorna. Ako to radi neko umjesto tebe, znači da treba malo više da se potrudiš. A sada imam pitanje za tebe. Ko ti pakuje torbu za školu? Da li je to mama? Da li je to možda tata? Baka? Ili ja sam, sama? Šta je od ovoga tačno kod tebe? Ako je odgovor posljednji pod G, ja sam ili sama, to je odlično i bravo za tebe. Zato što ako sam pakuješ ili sama pakuješ svoju torbu, to znači isto da si veoma samostalna osoba. Da vidimo sada koliko vremena ti treba da spakuješ svoju torbu za školu. Da li je to možda 5 minuta, pola sata ili možda sat vremena dok nađeš torbu i minut dok je spakuješ. Ako je odgovor pod V, to nije dobro i moraš da se ubrzaš zato što si mnogo spor ili spora. Treba biti malo brži u pakovanju torbe. Hajde sada, pre nego što pročitamo tekst, da malo objasnimo nepoznate reči i izraze sa kojima ćemo se susresti u priči. Imaćemo reč lenjo. Naprimjer, lenjo govoriti ili raditi lenjo. Sad mi svi znamo kakav je lenj dečak ili lenja devojčica i kakav je neko ko je lenj. Ali taj neko ko je lenj može lenjo govoriti i raditi lenjo. Zatim, naći ćemo reč u tekstu spremiti, spremi. Šta to znači? Znači pripremiti ili spakovati. Na primjer, u ovom tekstu dečak sprema torbu. Spremiti svoje stvari. Spremiti ručak. Dakle, može se naći u različitim situacijama. Također ćemo ovdje otkriti reč kajsija. Kajsija, kajsije, ženski rod. Dakle, to je jedna vrsta voća, narandžaste boje i slatko-kiselih plodova, a u ovom slučaju se odnosi ne na sam plod, nego se odnosi na čitavo drvo na kojem raste kajsija. I imamo reč šupa, šupe, ženski rod. Dakle, voljela bih da uzmete svesku i olovku da sve ovo zapišete, jer će vam biti potrebno dok budemo radili tekst da znate tačno koja reč šta znači. Dakle, šupa, šupe, ženski rod, to je jedan deo, jedna prostorija u okviru kuće ili dvorišta gdje odlažemo stare stvari, drva za ogrev i druge stvari koje nam nisu trenutno potrebne. Dakle, šupa za drva, stare šupa, držati alat u šupi i tako dalje. Evo ovako izgleda i voće koje se zove kajsija, koje smo malo pre objasnili. Da li znaš šta obično držimo u šupi? Da proverimo sada da li si pažljivo slušao ili slušala. Da li možda držimo knjige? Ili možda hranu? Drva.
Šta će biti od ovoga? Knjige, hrana ili drva? Tačan odgovor je drva. Tako je. A sada ćemo pročitati tekst. Prati pažljivo, ja ću čitati. Likovi su mama i Sima. Simo! Molim! Znaš li ti, sine, da ćeš za nekoliko dana u školu? Znam. Treba da spremiš tvoje stvari za školu. A gde je tvoja torba? Odavno je nisam videla. Pa tu je. Tu je negde. Pa gde tu? Sigurno je ispod kreveta. Šta će školska torba ispod kreveta? Odmah je donesi. Dobro. Nema je mama ovde. Pa gde je onda? Al, sigurno je na kajsi. A šta će tamo torba? Možda je ostala na drvetu kada sam brao kajsije. Trči odmah i donesi je. Nema je ni tamo. Mora da je u šupi. Pa otkud torba u šupi? Idi vidi. Au, nema je ni tamo. Simo, Simo, novu torbu sam ti kupila prošle godine. Mogao si da je imaš još 5 godina, a ti si je sigurno izgubio. I šta sada radimo? Pa ne možeš da ideš u školu bez te torbe. U redu, neću da idem u školu. To si mogla odmah da mi kažeš, a ne ovoliko da tražim. Da li vam se dopada ova priča? Jeste pažljivo slušali? Ako ste pažljivo slušali, da porazgovaramo malo o tekstu koji smo pročitali. Dakle, treba da odgovorite. Ko razgovara u tekstu gde je torba? Ko su likovi? Razgovaraju ko i ko. Šta Sima traži? Sima traži školsku šta? Gde je sve traži? Razmislite pa odgovorite na ova pitanja. Traži je ispod čega, na čemu i u čemu. Da vas vidim i čujem. Razgovaraju, dakle, Sima i mama je tačan odgovor. Sima traži školsku torbu. Gde je sve traži? Traži je ispod stola, na kajsi i u šupi. Tako je. Ako ste ovako odgovorili, bili ste u pravu. Svaka čast. A sada odgovori na sljedeće pitanje. Kakav je Sima dečak? Šta smo mogli da vidimo sada iz ovog teksta? Kakav je on dečak? On je lenj dečak. Šta to znači? Lenj znači da ga sve mrzi da radi. Ništa mu se ne radi. Šta je mama na kraju rekla Simi? Setite se šta je rekla mama. Da vidimo. Rekla mu je da ne treba da ide u školu. Ja tako? Rekla mu je nemoj ići u školu bez torbe. Da li on uopšte želi da ide u školu? Šta mislite? Jel se njemu ide u školu? Naravno da ne. Zato što je lenj, jel tako? Koje osobine najbolje opisuju Simu? Šta misliš? Da li je ovaj dečak vredan? Da li je možda lenj? Poslušan? Tužan? Zbunjen? Šta bi bili tačni odgovori ovde? Lenj, sigurno je lenj, mrzi ga da radi, da traži torbu. I sigurno je zbunjen jer ne zna gde mu je torba. Tako? Ako si ovako odgovorio ili odgovorila, bio si i bila si u pravu. Koji nam primjeri govore da je Sima lenj?
On sluša mamu i traži torbu. Ali šta je trebalo? Šta je on trebalo da uradi? Trebalo je da zna već gde je njegova torba i da je već spremna za početak škole. Šta nam ovo govori o Simi? Kakav je to dečak? Kakav je on dečak kada ne zna gde mu je torba i mrzi ga i da je traži? On je nemaran. Deco, šta znači nemaran? Dakle, ne mari za svoje stvari, ne mari ni za šta. Ne brine o svojim stvarima dovoljno. Treba više da se potrudi. I zato kažemo da je nemaran. Sima je zbunjen na početku. Koje mamino pitanje je zbunilo Simu? Šta mislite? Koje je to bilo pitanje? Setite se teksta. A gde je tvoja torba? Odavno je nisam vidjela. Dakle, ovo je zbunilo našeg Simu. Pronađi rečenicu u kojoj je Sima zbunjen. Da vidimo koja bi to bila rečenica. Pa tu je negde. Dakle, iz ove rečenice mi vidimo njegovu zbunjenost. On ne zna gde je torba, ali neće da prizna da ne zna, nego se pravi da zna. Zašto je Sima zbunjen? Zato što ne zna gde mu je torba. Zašto Sima traži torbu ispod kreveta, na kajsi i u šupi? Šta misliš? Zašto? Da li stvarno misli da je torba na nekom od tih mesta ili se pravi da je traži samo zbog mame? Šta misliš? Iskreno. Sima je lenji i nemaran dečak, ali se pretvara da je poslušan i fin. I zato on traži torbu, ali tako da je ne nađe. A sada da se malo pozabavimo mamom. Kakva je mama? Kakva je Simina majka? Da li je ona vesela? Da li je možda zabrinuta? Ili je srećna? Šta bi bilo od svega ovoga? Pa vidimo i na slici, dovoljno nam je samo da je pogledamo. Njen izraz lica nam govori da je ona šta? Zabrinuta. Tačan odgovor je pod B. Ako ste ovo znali, bili ste u pravu. E sad, zašto je mama zabrinuta? Zato što Sima ne može da nađe svoju torbu. Kakav je njen sin? Šta mislite? On je lenj i nemaran, kao što smo već objasnili. Šta mu je rekla na kraju? Koja je ono bila rečenica njena? Da ne može bez torbe ići u školu. A zašto mu je to rekla? Šta mislite? Da bi se potrudio da nađe torbu. Ona je mislila da će se on tako više potruditi. A kako je on razumeo njene reči? Šta mislite? Kao dozvolu da ne ide u školu. Njemu je bilo drago što na njemu rekla da on ne mora da ide u školu. Šta je mama u stvari mislila kada mu je rekla da ne ide u školu? Mislila je da će ga to zabrinuti i naterati da nađe torbu. Da li ga je to zabrinulo? Šta mislite? Pa, ne, baš i nije. Već je bio veoma srećan zbog toga što ne mora da ide u školu. Na kom drvetu dečak traži torbu? Hajde da se prisetimo. Da li je to drvo jabuke? Ili je to možda drvo višnje? Ili je to drvo kajsije? Tačan odgovor je koji? Tako je, bravo, kajsije. Odlično. Dobro vam ide ovo.
A sada odgovorite na sljedeća pitanja. Gdje ti držiš svoju školsku torbu u toku raspusta? Da li možda na drvetu? Ili u kuhinji? Ili možda ispod stola? Dakle, da li se torba drži na drvetu, u kuhinji, ispod stola ili na nekom četvrtom ili petom mjestu? Da ponovimo. Glavni lik u priči je ko? Sima. On razgovara sa kim? On razgovara sa mamom. Zašto je majka ljuta? Sima ne zna gdje mu je torba. A šta traži Sima? Sima traži torbu. Gdje je prvo traži? Ispod stola. Gdje je zatim traži? Na kajsi. Koje je treće mjesto na kojem je traži? U šupi. Sada razmisli pa zapiši odgovore u svoju svesku. Šta misliš? Da li je majka u pravu što se ljuti na Simu? Da li je u pravu? Ako misliš da je u pravu, onda si i ti u pravu, zato što je Sima zaista kriv i nije dobro postupio što ne zna te torbe i što je ne traži dovoljno dobro. Šta misliš o Siminom ponašanju? Da li se slažeš sa njegovim ponašanjem? Ako misliš da je njegovo ponašanje u redu, trebalo bi još malo da razmisliš, zato što njegovo ponašanje nije dobro. I ako si ti slično ponašaš kao Sima, trebalo bi malo da promeniš svoje ponašanje i da se više potrudiš oko svojih stvari i obaveza. Da li se i ti ponekad slično ponašaš? Ako da, rekli smo, menji ponašanje, potrudi se malo više. Ako se ne ponašaš, već si drugačiji, brineš o svojim stvarima, to je odlično za tebe. Šta Sima želi da postigne svojim ponašanjem? Šta on želi da postigne? Znači, želi da izbegne školu, želi da ne ide u školu, nego da ostane kod kuće. Da li misliš da je ovako ponašanje u redu? Je li u redu ne želeti ići u školu? Pa naravno da nije. I tu si sasvim u pravu, ako si tako mislio. Kako bi ti postupio ili postupila u ovoj situaciji da si na mjestu Simine majke, a kako da si na Siminom mjestu? Da li bi postupio ili postupila isto kao Simina majka ili možda drugačije? Razmisli pa zapiši i to u svoju svesku. Kako bi postupio ili postupila na Siminom mjestu? Možda si se nekada našao ili našla u istoj situaciji pa se prisjeti i objasni kako ti je bilo u toj situaciji. Evo ponovo naše kajsije. I za kraj da ponovimo neke od reči koje smo danas naučili. Koje su to reči? Sećate se? Da vidimo. Imali smo šupu, zatim reč pripremiti, reč brati, kajsija, lenjo. A sada znamo i šta ove reči znače, je li tako? Za domaći zadatak dovrši ovaj tekst tako što ćeš u priču uvesti i lik tate ili nekog drugog člana porodice i otkriti gdje je u stvari bila torba sve vrijeme. Želim ti sreću u rješavanju ovog zadatka i pozdrav do sljedećeg časa.